Beogradu, u Kragujevcu, slična temperatura, dakle vidite podatke i za ostale veće evropske gradove. U najtoplijem delu dana imaćemo vrednost od 7. do 10. podeljka, dakle bez većeg kolebanja. Ipak jutro je sveže još uvek, plus 2 je u Beogradu, minus 3 je na Zlatiboru, najhladnije u Sjenici sa oko 10 stepeni ispod nule, ali ono što je zajedničko za sva mesta u Srbiji jeste da je svuda suvo. Nema padavina, osvanulo je promenljivo oblačno jutro, dakle ima i oblaka i sunčanih perioda, tako će biti i tokom dana, uz maksimalnu vrednost do pomenutih 10 stepeni. Duva umeren vetar, a vazdušni pritisak je iznad normale i taj vazdušni pritisak koji je iznad normale će i tokom vikenda uslovljavati vreme bez padavina, tačnije ta dominacija anticiklona. Evo prognoze za vikend. I u subotu i u nedelju bit će suvo uz sunčane periode, a dnevna temperatura neće se bitno menjati, ostaje do 10 stepeni tokom oba dana vikenda. U nedelju u 16:33 i zvanično kalendarski stići će nam dugo očekivano proleće, a prve prolećne dane u većem delu zemlje obeležit će blagi porast dnevne temperature početkom naredne nedelje, a bit će i dosta sunčanih perioda. Ali ono što je sigurno, bez kišobrana danas i narednih 5 dana u Srbiji. I uskoro, ukoliko vam je proleće omiljeno godišnje doba, možete da počnete da odbrojavate. Stiglo je ovo vaše doba. U nedelju i stiže.